I pozdrav svima ljudi, Miha ovdje. Ljudi, prešli novi klip na mom kanalu, danas nastavljamo naš serijal Preživljavanje sa Mihom HD. Idemo na naš YouTube world, ne, YouTube world svijet. Ok, kao vidite, tu sam, lagim. U prošloj epizodi vam, niste vidi, ali nisam vam pokazio. Ovo ovdje, pošto, dao rećemo da ne lošim. Kreativ sam ovo duže nekako da svijetli to nekako. Lijepa dekoracija, a nesprni ovdje za mi. To mi to bolje. Vidite. I da, još sam nešto napravio. Ovo što se svi garantuje. Kao neka malo smatračnica. Kućeš! Samo malo da. Sam igrat. Vidite, tu imamo krevet i jedna mali zađenja. Cucka! Vidi kako si ljadik, moj. Kako te sad kuh. Ladno sam. Nikad sam još nekaj. Ćao. Ođi. U današnjem epizod ćemo ići rad farmatove metalova, sranje i sve. A u jednom od idućeg epizoda ćemo ostaviti sve stvari u čestove i ćemo kopati ispod zemlje traž dijamante. Ako ne znači makar jedan dijamant, biću presretan. Jesu, ne znam u tim to stoji. E, da. Ela, uzet ćemo jedan ovaj. Koji još. I kamenje. Kamenje. Češ da pići? Ide me to. Mnogo kamenje. Prvo... Ne. Ovdje napravim to. Može još jedno. Onda tu. Tu. U, pogrešam dugo. Dodam. Može, mene drve ne može svaki slučaj. Osta to... E, ovo ako budeć idemo u pećinu, uzet ćemo ovo. Na glavu. Nabij odmah. I kakav sam. Ide ovo na pećinu. Iš. Čim. Vidi. Tako. Sada spredim inventari. Tu će ići ova jačina. Ova jačih. Kako? Aha, evo vam. What? Kako sve se prvo? Hvala! To mi je sada dozom jednog. Vidi. E tako. Strijele, arrow se neće vidit. Ovo se neće vidit. Ovo se neće vidit. Kramp jedan tu. Kramp drugi tu. Strijele sam rekao se neće vidit. I ovo ne bude tamo. To je to. Neće... Aj, ići na cuska. E, hrane kano. Čim je lubenca? Ja vam vidi kako raste. Ovo što sam posadio je lubenca. Ja sjebu. Ništa, vada ovo je zdravo. Nije još. Znam šta jest. I ja. Od oputka idem lobit malo. A onda ćemo nastaviti. Onda pomirim. 3.52. Kako tako dugo snimam. Ten prošao tek. Kratko. Jojo. Alo, dečko. O, laj. Ja sam gladan koliko i ti. Hvala krampom da idem na njega. Kad neće, ti ustajem. Ajmo vama. Ovako, mali. Igdi. Jao, od svega, jel pada? Naravno da pada. Čim se mene ovo vamo lijevo mijenja u boje, onda pada mrak. Odmah idemo spavati. U puta ćemo spavati od zase. Sigurno znaš gdje ima svinja. Reci mi. Čekaj, trebamo ovako. Bum. Ma daj, ovo nije dobro. Evo, buzin će garantovno prošli. Sve čovat. E, ti.
Je svidla će svinj. Ja znam. Češ ti? Išuk ću. Gaz, gaz. Aha. To dva mjesa. Uđe sam. Ne! Skoro sam isključio svima. Sit, odo, sit ću ustat. E sad. Po pilećin idem. Ti. Šta radiš ti? Kupi. A ti boba, a? Bi. Odima i. Kako je dobar. Kako gleda ovo meso, ne možeš dobiti jasno. Aj tamo je svinja. E, alo. Nije sad vrijeme za usisivo, šta? Jedno glasi. Žurio sam. Uti kudnju. E, ona je bata. Bato po babnje linije. Za tebe šmano nisam. Rami obu. Skeleton. Amo se ti fajtat. Kako gađa? Ne, a tu si. Čekaj, sad ću ja. Sam sam te pogodio. Kako ovo nije bio headshot? Kako ovo nije bio headshot? Bidi. Pa to jest. Vidi! Tu! Sam zađe. Ma daj! Nemam opet. Toliko gotovo ste, jesu? Ne sve da sam pogrio! Ovo sam. Hajde, sam pet. Ko tu dara? Koji kreten? Staja bez psa. Ti. Uglas psa. Čekaj! Staj sad. Ništa. Mušim kurac. Sad nam vidim sam. To ostav. To ostav. To ostav. To ćemo podjeti. Zemlja. Aha. Žao mi je. Tucak je umro. Ko najveći levak. Kameni mačem. O loba, ti si jedini ljubimac. Ona mi tebi. Ajmo ovdje. Ne. Ajmo ovdje, evo, počela sam malo ono kopat. Okej, imam dva krampa. Krećemo. Samo da smeta, ali mi. Fuck! Yes. Kako? Čekaj, ne. Nemam gdje. Ne, ne jedno stavno. Niđe. Šta je ovdje radim? Uvijek me da se otvorim. Nemam blokova. Evo, probaj sad. Boom.
Njegovih presa. Jedi. Znaš šta jedi. Jed barem. Meso. Ništa. Ajmo. Tu. Evo, može ovdje. A ovo da znate nisam ja, majke mi moje mile uradio. Ovo je ovako. Ga možda. I pišem sad jednu priču. Igram ja življavanje na mom MHHD, MHUSB, dobro, tako što je prvo drugo kao, na svom drugom svijetu. I trčim ja iz kuće, kad ispred, pet skeletona na konjevima, sa maksimalnim onim jakim šljemovima. Ja sam prvo pomislio da je to bug i da sam sam stvar, ali mislim da je neko bio na server. Majke. To nisam bio ja. To nije bila moja sestra. Niko. Jedino da nije Jovana. Subak. Ne. Tam dole. Znači to vrem ide na. Ne, baki. Sam doznačim. Ne mogu. Sam doznačim ulaz. Ovdje. Tako. To. Kako je ružno, majko moja. Ajmo. Gdje mi krem? Znači, moj stres je umro. Šta? Mogu da smanjim ovaj krug. Ne podešavim. Koliko je to? Koliko je to? Da bude manje, da se isto vremena uda. Da se budu tom snagu. Nekaj. Ne. Steki! Skoro dva steka. Ajde se film. Ne znam kako da stavim, ne znam da je ovo što je verzija ova. Ta da mogu staviti ono. Sranje u ruke, ovo sranje u ruke da stavim. Ne veze, sad ćemo ovako. Nigdje metala jebote, metal. Čujem pećinu. Gar. Ne. Kako? Ja rekao onaj... Šta je ovo? Šta pa kova igrica? Oh my god. Vidimo gdje. Sada sam ponijet više krampova. Da, 100% sam bezpečni.
Sve počne iza mene. Napijemo naglas, znam da će slike i sve biti loše. Ali ovo moram napijem naglas zato što ako izađe Enderman, sjebat će me usta. Znači... Svi čujete skeletoma. I kramp mi slab. E sad, pa je mrak. Valjda, pada. Sad nemam da malo prikaze. Da, dobro sam izašao. Trš. Kramp mi je toliko slab. Zato mislim imam 3 steka. Vidi, opet. Da, 3 full steka i 3 po steka imam. Genijalno. Samo dođem u kući što prije. Ok. Ne! Sad nisam imao kramp. Samo još. Skini to slave, niš smeti. Sada malo soka. Šesto i nešto onih. Zajedi crkniću. Ne. Pa dobro. To je uglavnom bilo to što je ovog klipa. Pa ste željeli like, share, subscribe. Mi se sveće. Ti si mi trnu oko. Svaki raz, svaki raz. Snimam sljedeći epizod i ovo je bio Miha HT USB i pozdrav.